Pozdrav svima, u današnjem klipu pogledat ćemo kako možemo da pripremimo naše crteže za štampu i to unutar model, ali i print space layouta i to uz mogućnost menjanja broja i načina prikazivanja unutar svih viewporta kako bismo na kraju dobili PDF file. Tako da možemo krenuti od model space-a i odmah se vratiti ovde u CAD file i uzeti, na primjer, ovu osnovu koja je već pripremljena. Kopirat ću za sad ovde sa strane i iskoristit ću jedan od blokova koji je do sad napravljen, a koji čini neki okvir. Ovaj okvir je napravljen da bude u 420 puta 297 veličini, kao u milimetrima, pošto ovde radimo u centimetrima, ako se vratimo ovde na units, možemo da proverimo to. Tako da možemo namestiti, ali s obzirom da radimo u model space-u, ta stvar nije previše bitna, ali vidimo da se ove stvari razlikuju, tako da ili možemo jedno skalirati, postane veće ili drugo manje. Tako da u ovom slučaju povećat ću ovaj papir i ubaciti ću ovaj deo tu. I ako sad želimo da proverimo kolika je razmera ovoga, možemo da odemo i da proverimo da je ovo sada 25 cm, ali ovaj ceo papir je 4200, na primjer, centimetara. Tako da ako bismo ovo sada smanjili 100 puta i zidovi bi se smanjili 100 puta, tako da ako je ovaj papir 42 cm, ovo bi bilo 0,25 cm, što znači da je ovo razmera 1:100. U tom slučaju nemamo mogućnost da podešavamo to, tako da ako bi ovo trebalo da bude u nekoj drugoj razmeri, moramo pomoću scale da ovo povećavamo ili smanjujemo, u zavisnosti od toga šta hoćemo da postignemo. Dakle, ako bi trebao da bude ovaj deo, primjer 0,4 u ovom slučaju, ovo bi postala onda razmera 1:250 i bilo bi, dakle, mnogo manje nego što je malo pre bilo. Ako sad želimo ovo ipak da prikažemo u onoj razmeri 1:100, uvek možemo to napisati ovim podacima i ako hoćemo da radimo, možemo samo ukucati ovde plot i odabrati DWG to PDF ili DWG to PDF i odabrati neku veličinu koju trenutno koristimo. Možemo ići sa ovom ISO i full bleed, zato što se ona razlikuje od ovih ostalih po tome kolike su margine, odnosno da li će se izgubiti nešto od podataka. Ovo je trenutno A3 format sa 420 puta 297, tako da njega mogu da odaberem. I umesto display mogu da stavim window i da izaberem da ovo hoću da plotujem. Tako da sad kada je ovo uzeto u obzir, mogu da stavim preview da vidim kako će to otprilike izgledati. Dakle, ovde se nalazi ovaj okvir koji se blago vidi i nalazi se ovo što smo ovde stavili zajedno sa svim stvarima koji se nalaze u određenim bojama. Ako želite da ovo prikažete ipak kao crno-beli crtež, ovdje će nam sad pitati da li hoćemo i na druge layout to da primenimo, stavit ćemo no, i ako ovdje sada uradim preview, moći ću da vidim da je ovo sada sve, dakle, ista crna boja, pošto je monochrome ili je crno ili je belo. Dakle, to može biti jedan od načina prikazivanja ili možete još otići ovdje i staviti ovaj grayscale. Grayscale, s obzirom da smo imali narandžaste kote, nam pokazuje malo blažu, odnosno svetliju boju sive, tako da je, ako je ovo narandžasto bilo, dakle prebačeno samo u grayscale i ima mnogo veću mogućnost i opseg za prikazivanje svih tih stvari. Tako da na ovaj način možemo samo da vidimo kako izgleda, kliknemo OK, sačuvamo i na taj način smo uspeli iz ovog model space-a da bilo šta pripremimo, odnosno pošaljemo u PDF file. E sad, ovo nam daje određena ograničenja, dakle moramo sve da postavimo u taj papir i da naređamo i da onda biramo kolike su razmere, ako nam nešto ne odgovara, to ne možemo da menjamo, zbog čega je bolje i izgodnije koristiti ovaj print space layout, odnosno ove ovde primere. Sada sam napravio novi layout tako što sam kliknuo samo na ovaj plus i možemo sad napraviti da je ovo, na primjer, neki poster ćemo ga nazvati, koji ovako trenutno izgleda prazan. S obzirom da prvo moramo da podesimo veličinu ovog papira, možemo otići ovde na print i otići na page setup i konkretno za ovaj poster da modifikujemo ove stvari. Isto hoćemo da radimo DWG to PDF i možemo isto da uzmemo ovaj malo pređašnji format koji smo koristili, dakle A3 u landscape orijentaciji. Ta stvar može i ovde da se menja ako treba. I ovo je bitan deo da podesimo, dakle, pošto smo crtali u centimetrima, 10 milimetara je u suštini jedna jedinica koja se koristila tamo, kako bi on znao da sve ostale stvari prilagodi. Layout deo ostaje sada takav kakav je i ostale stvari ne moramo konkretno da menjamo. Dakle, možemo ovde staviti sada OK. Ako slučajno hoćemo da menjamo neke margine ili ostalo, možete pogledati ovde u Properties Day ili pravite neki novi format papira. Tako da ovde sada možemo staviti close jer smo napravili ovaj papir i pošto smo stavili full bleed,
ovde ne postoje margine kao one isprekidane linije koje su malo pre postojale tu, tako da sada možemo da krenemo sa unošenjem naših stvari. Isto kao malo pre mogu ovde da unesem ovaj okvir, s obzirom da je okvir urađen u 420 puta 297 kao milimetara, a ovo je sada trenutno u centimetrima, ovo bi definitivno trebalo skalirati i to za 0,1 faktor, nakon čega će se ovo sada vratiti na dati oblik. Za sada ovde možemo samo da postavimo ovo jako blizu, jer ne postoji način da se ovo adekvatno skalira, to je namesti na ovaj deo, ali može za sada ostane ovako. I sad imamo nekako papir pripremljen za sve ovo. Sad, dva načina postoje ovde. Jedan je viewports, dakle da možete da iskoristite ovu alatku, a druga je mview. Negde davno koristila se prvo viewports alatka i onda su se samo nekako stopile sa funkcijom sa mview, tako da bilo koju od njih da koristite, mislim da ćete proći ok, ali da biste to mogli da namestite, možete otići u layouts deo koji se nalazi ovde iza, evo ga, layouts i možemo sad staviti, na primjer, rectangular i samo nacrtati da ovde hoćemo da imamo neki pogled. Svaki put kada radite sa ovim rectangular views, uvijek će vam pokazati ceo extents onoga što ste radili u vašem crtežu. Konkretno, ako hoćemo samo da prikažemo osnovu, mi možemo ovde da probamo da zoomiramo, ali nećemo ići unutar crteža, dakle koliko god zoomirali, ovo će izgledati loše, nego moramo da uradimo ili dupli klik na ovo, pa da onda sa duplim klikom izađemo van toga, ili da uradimo MS, što je model space, daje nam mogućnost da uđemo u to, i ovaj print space koji nam daje mogućnost da izađemo. Nekad se može desiti da toliko zoomirate unutar ovoga, dakle da se uopšte ne vidi više print space, da uradite dupli klik i da možete da onda idete ka vašem crtežu i sad kad nemate mogućnost da izađete van toga zato što je ceo deo nestao, možete samo iskoristiti PS kao print space i izaći iz toga ili dok radite, ako se opet zadesi da ste jako zoomirali, ovde dole samo iz model dela kada kliknete vratit ćete se u print space. Tako da je to zgodan način da uokvirite koji deo vam treba ili da zoomirate i pritom da ovde stavite kolika će biti razmera. Dakle, ovde sada možemo otići i staviti da hoćemo, na primjer, razmeru 1:250 ili 1:100. Evo ovako nešto. Mogu staviti, opet kliknuti sa strane, pošto je to najbrže i kada menjamo ovaj rectangular view, kada pomeramo jednu tačku, sve će se unutar njega pomerati. Ovo naravno sad možemo i proširiti ovde i na kraju ovaj deo pomeriti i dobiti na nekom mestu osnovu koja sada ima sve ove podatke kao što se nalaze i u model space-u. Sad, druga varijanta koja ovde može da se iskoristi jeste da mi sami nacrtamo neki oblik, dakle da ovde odete umesto rectangle, da stavite ovaj kao sa polilinijom, odnosno sa nekim poligonom. Sad, način crtanja ovde je najlakši da kada ovde sada završimo, da se pojavi ovo, konkretno ovo da može poslužiti za presek, i isto kao malo pre možemo otići ovde na 1:100 i poravnati ove viewporte, kliknuti negde sa strane, povećati jedan deo, smanjiti drugi. Samo vidite ovaj problem ovde kada koristite poliliniju, zato što morate da pomerate, kada pomerate tačku, pomera se ovaj deo, tako da morate po sredini pomerati da bi se ovo izvuklo i da sad, na primjer, imamo ovaj neki pogled. Ovde malo pre, verovatno sam 2 puta pritisnuo, pa nije baš najbolje ispalo. Tako da sad kad kliknemo ovde sa strane negde ili odemo na print space, imamo dva crteža, nisu do duše poravnata, tako da možemo da pritisnemo na ovaj ceo viewport, uradimo M i onda nađemo neku tačku, na primjer ovu, i poklopimo je sa ovom ovde, jednostavno sa ovim smart trackingom, tako da ćemo imati mogućnost da sagledamo ovo sa odgovarajuće, to jest na odgovarajući način poklopljeno. Sad, ako hoćemo već da proverimo kako ovo izgleda, možemo ovde uraditi sada plot unutar layout space-a i on će nam reći, s obzirom da imamo više layoutova, da li hoćemo da radimo batch plot, to znači da ako imamo više layoutova već podešenih, on može automatski sve da ih ištampa, odnosno pretvori u PDF-ove i spoji u jedan deo, s obzirom da nama to ne treba, ovde ću samo staviti continue with a single sheet, ali izuzetno je zgodno kada imate više priloga da možete da izbacite tako PDF. U ovom slučaju sada postoji sve već podešeno i možemo otići samo na preview da vidimo kako će ovo da izgleda i primećujemo da se ovde pojavljuju ovi okviri koji su bili i malo pre, koje smo definisali. S obzirom da oni nisu potrebni, možemo samo njih da selektujemo i da ih pretvorimo, odnosno prebacimo u layer koji se zove def points ili bilo koji layer koji ćete napraviti, a koji unutar sebe ima ovo plot isključeno ovde. Ako je taj deo isključen, onda se oni neće prikazivati, tako da sad ako odemo na plot,
Ovo sad mogu da isključim, pošto smo već pogledali, i odemo na preview. Vidjet ćemo da ti delovi sada ne postoje, nego su ove stvari lepo nadovezane jedna na drugu bez ovih delova. Ok, s obzirom da je ovaj deo sada u redu, možemo dodati još neke viewporte koji su ovde zanimljivi. Dakle, prva stvar je da probamo opet sa polilinijom neki deo, ili možemo objekat mi sami definisati kako će izgledati, ali hajde da probamo sada neku poliliniju ovako, i sad ću ovde iskoristiti CL kao close, da se ovo sve zatvori, i dobit ću neki viewport. Na primjer, hoću da prikažem ovaj izometrijski prikaz ovde. Trenutno mogu otići i stavljati veličinu za ovo, dakle ako je ovo sada 1 na 100, ali s obzirom da će ovo biti jako veliko, možemo probati ovde 1 na 250. Kliknut ću negde sa strane i ovo sada mogu da povećam, s obzirom da znam da se ove def points neće prikazivati, mogu ovo sada da nekako uokvirim, prikažem, pomerim ove stvari. Međutim, ako bih hteo da dodajem više ovakvih segmenta, kao na primjer za neku eksplodiranu aksonometriju, ili ako nema mesta, baš je bitno, jako je nezgodno sada da se uzme na primjer ovo i kopira dole i da se onda ovde bez zoomiranja odabere ovaj drugi deo. Dakle, sad imamo dva pogleda, vratili smo se ovde u print space, to jest paper space, i onda ovde možemo da uzmemo M, pomerimo ovu tačku baš ovde negde. Dakle, ovo je sad poravnato, međutim, jako puno mesta zauzimaju. Šta sad možemo da uradimo? Možemo da ovaj deo podignemo, na primer, gore. Dakle, se oni skoro poklapaju, ali da uzmemo i da radimo nešto što se zove clipping, odnosno da odsečemo neki deo ovoga koji nam ne treba, ili opet, ako je ovaj deo doteran, da ih pomeramo. S obzirom da nemam dovoljno tačaka, taj deo za clipping je mnogo bolji. Dakle, mogu da nacrtam, uzeo sam polyline, nacrtam liniju koja će doći negde tu. Nije dovoljno zatvoriti ovako, jer ovo sad nije zatvorena linija. I mogu to pokazati, ajde, ovaj deo ćemo staviti ovde dole, a ovde ćemo napraviti još jednu polyliniju, gde ćemo iskoristiti ovo CL od malo pre, dakle close. Evo ga. Tako da ovaj deo sada sa move ćemo približiti što je više moguće ovom ovde delu, iskoristit ćemo ovo clip i samo čitamo šta nam piše. Dakle, viewport treba da selektujemo i onda ono čime ćemo da klipujemo. U stvari treba da bude obrnuto, dakle, da bude odabrano ono što će nam ostati. Stvari na koje mora da se obrati pažnja, tako da ovde uradit ćemo još jednom sad ovaj deo. I nećemo ga zatvoriti ovako, nego ćete uraditi samo CL kao close. Dakle, negde od jedne do druge linije da to postoji. I onda sad kad se uzme clip i odaberemo ovaj viewport i ovaj ovde deo, on će nam iseći to. Za sada možemo skloniti ove delove, pošto ovaj deo već prikazan. I sad oni ovde postoje i dele isti prostor, ali kada, na primjer, odemo sada na plot i prikažemo kako ovo izgleda, i dalje okviri su ostali zato što ih nismo prebacili u def points, a ove delove možemo onda regulisati na drugi način. Ajde samo prvo ovo da sklonimo, dakle stavimo da su to def points i onda da uradimo opet plot i preview u ovom slučaju. Dakle, u ovom delu sada se oni preklapaju, ako jedan od ovih delova treba da ode ispod nekog drugog, u ovom slučaju nemamo mogućnost da ovaj deo onda nekako sakrijemo ni sa wipeout, dakle jedino da ovaj deo malo pomerimo negde dole kako bi izbegao ovu liniju, ili da se unutar model space-a, dakle ovde kliknemo pa samo ovaj deo malo pomerimo i vratimo se onda nazad. Dakle, ako su def points isključene, moći ćemo ovako da vidimo. I još jedan način prikazivanja može da postoji. Dakle, možete otići ovde na view, unutar modela, vratit ćemo se ovde, i, na primjer, hoćemo da pokažemo ovaj izgled. Možemo ovde napraviti novi pogled, kao new view, i ukucati, na primjer, izgled, staviti define window, i definisati da hoćemo ovaj izgled da bude neki pogled. Uradimo Enter, nazvali smo ga već, sve ove stvari možemo ostaviti i stavimo OK. Sad, unutar ovog postera možemo dakle otići na ove delove gde je layout bio malo pre, evo ga, i otići na Insert View i već postoji ovaj izgled koji smo pravili i on je ovde pripremljen i može onda da se ubaci automatski, dakle već nešto što ste ranije pripremali, možda neke detalje ili neke stvari, možete ubaciti tu. Ili ako niste pripremili, uvek možete da stavite Insert View i stavite New View i on će vas automatski prebaciti na ovaj model space, tako da možete da dođete i ako, na primjer, postoji neka lođa sa specifičnim stvarima, možete ovde da selektujete taj deo,
stavite Enter i on će ga onda ubaciti ovde negde. S obzirom da je ovaj deo dosta velik, onda možemo samo ovde da uđemo i vidimo da postoji ovaj deo, što znači da je zaključana mogućnost i pomeranja, iako se sada nalazim, dakle, kad pročitaš ovde paper space, kada ovde vidiš model space, ali ne mogu ni da panujem, ni da zoomiram, zato što je ovaj deo zaključan. Tako da ako ga otključamo, onda imamo mogućnost da menjamo razmeru i da ovde možda stavimo 1 na 250 ili 1 na 500 u ovom slučaju, ako treba neki deo da se vidi u određenoj razmeri. Mislim da ovde postoji neki problem sa jedinicama, tako da ovaj od 1.500 nije isto kao ovaj. Dakle, nesrazmerno se prebacuju. Tako da sad ako smo zadovoljni ovim kako izgleda, mogu da ovaj deo smanjim, prikažem baš taj segment onda samo u ovom ovde delu. I ostaje nam još jedna stvar da pogledamo, a to je kako da posebno za svaki viewport pripremimo neke stvari. Dakle, šta ako ovde ne želimo da imamo dimenzije, a u ovom slučaju nam one odgovaraju, možemo da uradimo dupli klik ovde i da odemo na Layer Properties ili samo ukucamo LA i ovde postoji jedan deo koji se zove VP Color, odnosno Viewport Colors. Dakle, možemo da stavimo da nećemo da postoje dimenzije uopšte, na primjer, u tom delu, tako što ćemo ih samo isključiti ovde. E sad, jedno je ako ih samo isključimo ovde, a drugo je ako ih frizujemo za dati pogled. Pričali smo već o tome ranije, tako da ako sada isključimo ovaj deo, ajde pomerit ću samo da se ovo bolje vidi. Dakle, ako ovde sada isključimo ove dimenzije, one će nestati samo iz tog viewporta. Za free smo pričali da ako uradite ovaj deo, nestaće i iz memorije prilikom rada, tako da mogu da olakšaju proces rada. I sad kada uradim dupli klik sa strane, dobio sam dakle samo ovaj deo. Dakle, ako želimo sada da prikažemo ovo u grayscale ili monochrome varijanti, isto možemo da uradimo kao malo pre. Dakle, plot i u ovom ovde delu da biramo da li će to biti, na primjer, grayscale i kad stavim preview, to će se primeniti na ovaj ovde deo, međutim ne mogu da biram kako će biti za ceo layout, kao što sam ovde promenio malo pre, ali, na primjer, mogu da uradim dupli klik ovde, da znam da se odnosi na ovaj layout, i da onda ovde u Layer Properties promenim kako će izgledati boja unutar viewporta. Dakle, da možda dimenzije u ovom slučaju ne budu narandžaste, nego da budu neke sive, ovako. Tako da kad završim taj deo, sada mogu da ovde imam imitaciju onog grayscale prikaza, iako u model space-u ova stvar i dalje ostaje narandžasta. Tako da je jako puno mogućnosti za modifikovanje stvari i pripremu za poster, dakle od ubacivanja zaglavlja postera do ovih poligonalnih klipovanih elemenata koji se nekako uklapaju, doterivanja razmere, načina prikazivanja po bojama i svim ostalim stvarima, kao i ubacivanje nekih izgleda, odnosno pogleda koje ste već ranije pripremili. Tako da sa ovim stvarima mislim da postoji dovoljno materijala i znanja da se pripremi bilo koji crtež, da li u okviru postera ili samostalno, i nadam se da ste uspeli da izvučete najviše iz ovog klipa i prijatan rad nadalje.